Cene programa van telesna oplodnja u inostranstvu ne uključuju vaš smeštaj i prevoz do klinike i to treba da planirate kao dodatni trošak kada pravite plan vašeg tretmana. Ukupna cena troškova, puta i smeštaja najviše zavisi od zemlje u kojoj se odlučite da realizujete program i naravno na koji način ćete putovati. Ukoliko vam je potreban avioprevoz, cene se obično kreću za povratnu aviokartu oko 200 do 300 eura po osobi, dok je cena smeštaja individualna i u skladu sa vašim potrebama, ali obično je to oko 25 do 30 eura po danu. Iako kliniku za vantelesnu oplodnju ne treba birati u odnosu na to koliko je lokacijski daleko od vas, već koliko je klinika i njena osoblje dobro i uspešno u svom radu, razumemo da je planiranje troškova za program, put, smeštaj i eventualno druge troškove unapred od suštinskog značaja za sve vas. Kod nas nema iznenadnih plaćanja i cene programa na našem sajtu su one koje će vam biti naplaćene na klinici. Tu smo da vam pružimo sve informacije i pomognemo da se uklopite u skladu sa vašim potrebama i mogućnostima. Očekujemo vaš email ili poziv već danas.